Dunja, dobro jutro tebi i svim našim gledocima. Jeste, kao što si rekla, mi smo u opštoj bolnici Pirot. Naš sagovornik ovog jutra, direktor dr. Goran Petrović. Dobro jutro i hvala što govorite za naš program. Dobro jutro i vama i vašim gledocima. Nekoliko tema, eto da se vežemo za te preventivne preglede. U nedelju ponovo, mislim da je 22. Šta je ovoga puta na dnevnom redu? Pa broj tih preventivnih pregleda već je postao dvocifreni, a ono što jedino znamo da su počeli 2017. Što znači da već dugo traju i već su postali tradicionalni. Stav Ministarstva zdravlja je da svake treće nedelje u mesecu imamo preventivne preglede i periodično timovi Ministarstva zdravlja nama daju informaciju šta da radimo. U nedelju od 8 do 16 časova u opštoj bolnici Pirot radit će se internistički pregled i da će biti rađen EKG i pritisak uz kontrolu lekara. Takođe, radit će se ultrazvučni pregledi abdomena i radit će se tumorski marker za karcinom ovarijuma CA125. Da podsjetimo, uvek smo ranije pozivali pregled je i za one koji nemaju zdravstveno osiguranje, nemaju zdravstvenu knjižicu, neki se vraćaju više puta, moraju i pacijenti da imaju razumevanje. Ovo što ste sad rekli je i osnovna ideja bila, znači da se svim onim pacijentima koji nemaju zdravstveno osiguranje, a mi znamo da smo prošli jedan težak period da veliki broj firmi nije radio i nije uplaćivo radnicima osiguranje, iz tog razloga se krenulo sa idejom besplatni pregledi za sve one koji nemaju zdravstveno osiguranje. Vremenom, pošto već to traje treća godina za redom, prešlo se i u preventivne preglede, pa su prvo bile uključene opšte bolnice, sekundarni nivo i klinički centri, kliničko-bolnički centri, tercijalni nivo, a u zadnjih par meseci se pridružila i primarna zdravstvena zaštita, domovi zdravlja, tako da mogu da dođu svi koji su neosigurani i to je prvi prioritet. Drugi prioritet je da dođu oni koji nisu posvetili sebi dovoljno pažnje za sebe i za svoje zdravlje, što zbog obaveza, što zbog radnog vremena, tako da pozivamo te ljude da se odazovu i takođe tražimo razumevanje od onih koji su to već uradili u nekom od ranih perioda ili su u redovnoj proceduri za pripreme za razne dijagnostičke metode, operativna lečenja već radili. Nepotrebno je ponavljati jednu istu stvar u kratkom periodu jer postoje medicinske indikacije na koliko vreme, koji vremenski period se, koja snimanja, koje laboratorijske analize ponavljaju. Pri kraju smo ove godine, ajmo kratak osvrt, koliko ste vi zadovoljni onim što je urađeno u ovoj godini? Pa ova godina je bila teška godina za, ne samo za Pirotsku bolnicu, za sve zdravstvene ustanove u Srbiji, jer su nastale velike novine u načinu finansiranja. Šta to znači? Mi smo do 1. januara ove godine imali finansiranje po kapacitetu, to je neki stari sistem nasleđen, gde je bilo finansiranje po broju kreveta. S obzirom da krećemo sporim koracima za sada, nadamo se da će biti brže ka Evropskoj uniji, mi prelazimo na sistem finansiranja po učinku, što znači neće biti finansiranje praznih kreveta, neće biti finansiranje nerada, nego se ide ciljano na što kraći boravak u bolnici, što veći broj dijagnostičkih posebno intervencija i operativnih procedura na dnevnom nivou. To je finansiranje po učinku, takozvane dijagnostičke srodne grupe, i ta primjena je krenula i za sada je opšta bolnica dobra, što bi ja rekao. Ocene se rade na kvartalnom nivou, gde se ocenjuje izveštavanje po dijagnostičkim srodnim grupama i gde se ocenjuje izveštavanje o kvalitetu rada. Ono što je zanimljivo, mi smo u početku se malo slabije snašli, malo našom neozbiljnošću, što bi ja rekao, jer svaka promjena traži promjenu i svesti kod čoveka da shvati da nešto novo mora da se prihvati i da se krene. Tako da taj neki ciljni koeficijent koji smo trebali da imali od jedinice, mi smo u prvom kvartalu bili 0,8, u drugom 0,9, treći kvartal smo već iznad jedinice, što znači da idemo uzlaznom putanjom i nadam se da će četvrti kvartal biti pozitivan za nas. Zašto je to bitno? Zato što na osnovu tog koeficijenta mi dobijamo takozvana varijabilna sredstva i omogućavamo finansiranje i lekova i sanitetskog potrošnog materijala, a vremenom će to biti jedan od osnova za stimulacije lekara koji dobro rade, odnosno za povećanje plata po osnovu učinka. Takođe, što se tiče kvaliteta, mi smo jedina opšta bolnica u Srbiji koja u sva tri kvartala dobila kompletnu ocenu peticu.
Pored nas, jedino institut za ortopediju Banjica ima ocenu 5, ipak je to ustanova tercijalnog nivoa, ali ako se uzme u obzir da su samo dve ustanove bile pozitivne što se tiče kvaliteta, ja sam prezadoljan, što znači da Pirotska bolnica je bolnica po kvalitetu najbolja trenutno u Srbiju i to je mišljenje Ministarstva zdravlja, odnosno drugog projekta razvoja zdravlja u Srbiji koje investira Evropska unija. To je lepo da čujemo, a jedan od problema s kojim ste se susretali, onaj protest radnika, bilo je priče da ne radi aparat za anesteziju, ako ja ne grešim, ili kako već, kako tu stoje stvari, da li su pacijenti ugroženi? Pa, bolnica je jedna velika mašinerija koja svakodnevno ima svoje probleme, koji se rešavaju u procedurama koje postoje, po pravilnicima i po skladu sa zakonskim odredbama. Kvar aparata koji je se desio jeste postojao, ali je pozvat ugovoreni serviser koji je kvar aparata uklonio u najmanje mogućem roku. Znači, ako kažemo da je kvar bio 16. septembra, da je prijavljeno 17. septembra, a da su serviseri to rešili 19. septembra, jasno vam je da brže od toga nije ni moglo da bude. Drugi deo problema koji je bio sa razvodom gasova, u opštoj bolnici postoji 4 sistema odvojena za razvod gasova medicinskih, problem je bio samo u jednom sistemu, što znači da smo mi 3 sistema mogli da koristimo, a ovaj 4. sistem koji ima probleme sa prisustvom vlage, mi smo u skladu sa zakonskim odredbama i procedurama uradili, izmenili planove finansijske, javne nabavke, sproveli sve procedure i sada imamo kompletno ispitan i pouzdan i siguran sistem, odnosno ispravan sistem za upotrebu. Što znači da trenutno u opštoj bolnici svi aparati za anesteziju su uredno servisirani, svi oni imaju svoje sertifikate, zavisnosti od starosti aparata, kontrole se rade na 6 meseci ili na godinu dana, kompletan sistem razvodnih gasova ispravan, problema za pacijenata nije ni bilo, niti ih ima sada. Znači, hiruške intervencije se rade. Pričali smo i o velikom projektu rekonstrukciji bolnice u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Znam da je saradnja odlična. Dokle se tu stiglo? Pa, informacije koje dobijemo, mi dobijemo indirektno od grada Pirota i gradske uprave i vođe projekta rekonstrukcije, to je pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović. Zadnje informacije koje je ona nama prenela kao ustanovi koja je zainteresovana jesu da treba do kraja godine da se završi projekat, kompletna dokumentacija za izvođenje prve faze rekonstrukcije opšte bolnice, odnosno sanacije energetske efikasnosti. Našom analizom koju smo sproveli, mi imamo takozvanu energetsku vrednost D sa svim merama koje treba da se preduzmu u toku rekonstrukcije, mi bi dobili energetsku efikasnost B, što je sasvim pristojno i sasvim zadovoljavajuće. Očekujemo da grad Pirot raspiše još 2 nova tendera, to je tender za izvođača radova za prvu fazu, odnosno za zamenu stolarija i rekonstrukciju krovova, i da se raspiše novi tender za projektnu dokumentaciju druge faze, odnosno unutrašnjeg uređenja opšte bolnice Pirot. Ja gledam i na sat, zadržavamo i vas. U svakom slučaju još jedno pitanje, nova zakonska regulativa, ponovno spajanje opštih bolnica, domova zdravlja, šta je s tim? Pa to je jedna mala neizvesnost za sve nas, jeste nepoznanica koja do kraja nije sada razjašnjena. Zakon je stupio na snagu 11. aprila, u skladu sa tim zakonom ponovo je vraćena kao institucija zdravstveni centar u zakonu. Po starom zakonu iz 2005. koji je bio važeći do sada, zdravstvena ustanova, odnosno zdravstveni centar, nije postojao i nije bio predviđen. Šta će se desiti sa Pirotom, Pirotskom okrugom i našim zdravstvenim ustanovama, bolnicom i domovima zdravlja, zavisi od radne grupe koja treba da napravi plan mreža zdravstvenih ustanova. U skladu sa zakonom to je obaveza koja traje 9 meseci, odnosno do 11. januara, mi bi trebali, ako ne bude bilo nekih izmena, da znamo šta će se sa nama desiti. Nakon toga, odnosno donošenja plana mreže zdravstvenih ustanova, idu sve ostale procedure u skladu sa zakonom, odnosno usklađivanje zakonskih akata i udruživanje ustanova kako bude ministarstvo predložilo i vidjet ćemo šta će biti. Znači, pri komentari su različiti, nezvanične informacije da možda bude na nivou okruga, da možda bude na nivou grada, ali to će biti od onoga šta nam kaže naš osnivač i kako nam bude ta radna grupa uradila u planu mreže.
neke stvari ne zavise od vas, a ono što zavisi, planovi za narednu godinu, već pretpostavljam postoje. Pa planovi su da uspemo da rešimo to finansiranje po dijagnostičkim srednjim grupama, da uvek budemo pozitivni i da pozitivno poslujemo, da održimo nivo kvaliteta, da nastavimo nabavku nove opreme koja bi značajno poboljšala. U toku su tenderi, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, mi smo dobili saglasnost, treba da nam stigne u naredna 3 meseca oprema za oko 11 miliona dinara. To je test raka za opterećenje za kontrolu srca, koja je nama jako bitna. Tu je komora za rastvaranje citostatika i tu je savremeni EEG aparat sa video opcijom, što bi znatno unapredilo dijagnostiku naših pacijenata. Pored toga, mi ćemo u toku sledeće godine tražiti od Ministarstva zdravlja dodatna sredstva za nove u opremu, jer što se tiče investicije, sami ste rekli, ja se nadam da će krenuti radovi, da ćemo možda prve skele već negde marta, aprila videti oko bolnice da bih se krenulo u rekonstrukciji. Neka bude tako. Hvala vam, doktore. Eto, Dunja, bio doktor Goran Petrović, direktor opšte bolnice Pirot. Više tema, olakšali smo i tebi, ostati samo da odjaviš emisiju. Toliko za ovo jutro.